Kako je sve to počelo, doktore Liliću, s obzirom da znam da ste vi bili u društvu prijatelja koji su sve to pokrenuli i na jedan duhovit način održali prvo svetsko prvenstvo u spravljanju peglane kobasice? Tako je. Sve se to dešavalo negde pre 8, 9, 10 godina. Negde u vremenu kada, čini mi se, još uvek je ovim gradom odjekivala rečenica pokojnog premijera Zorana Đinđića o prokletoj avlih, koji su neki shvatili pežorativno, a neki su shvatili zaista da je to prilika da se prenemo, pa da nešto uradimo za sebe i za svoj grad. Znači, kao i sve velike stvari, ova priča je krenula pomalo možda i komično. Krenula je iz jedne opklade, što se mene tiče, da u Pirotu može da se napravi manifestacija koja će dovesti 1000-2000 turista u grad. Ljudi su mislili da je to nemoguće. Tad je još uvek put bio katastrofalan, Sićevačka klisura, i vladalo je ubeđenje da je Pirot slepo crevo Srbije. Ko će doći u Pirot onakav kakav je? Opet, to je ta priča o toj prokletoj avliji, ali ja sam tvrdio da može. Ali nisam imao ideju šta bi to moglo da bude, ali sam osjećao da nešto može da se napravi na tu temu. S druge strane, Momčilo Đurđić je sa grupom prijatelja došao na ideju da u maloj kafanici Enigma, tu kod naše pošte, napravi takmičenje između prijatelja da se proceni ko od njih pravi najbolju peglanu kobasicu, i to me dao jedan ambiciozan naziv, pretenciozan naziv, trebalo je da se to zove svetsko prvenstvo u peglanoj kobasici, i zamolio me da budem predsednik organizacionog i upravnog odbora tog takmičenja, ajde da tako kažem. Ni ja sam nisam znao šta bi radio kao predsednik tog upravnog odbora, ali s druge strane, u novogodišnjoj emisiji na televiziji Pirot gostovao sam u tom popodnevnom terminu i objavio narodu da će se eto to dešavati, i doživeo nešto neverovatno, da u narednih nedelju danas kod mene u bolnici u ordinaciji, hiruškoj ambulanti, dolazili su ljudi koji nisu imali nikakvih zdravstvenih tegoba, nego su gledajući tu emisiju poželeli da se uključu u sve to. Valjda je priča bila dobra, valjda je priča bila inspirativna, i valjda sam ja kao predsednik tog upravnog odbora njima ulivao nekakvo poverenje da će to biti neka ozbiljna priča. I kako je broj zainteresovanih ljudi da učestvuju u tome rastao. A mi smo mislili, ako bude desetak, to će biti dobro. U jednom trenutku to je već bilo 35 zainteresovanih takmičara da imaju štandove. Ja sam video da u stvari imam tu priču, da mogu da dobijem opkladu, da ćemo napraviti nešto što će dovesti 1000 turista u grad.